Neočekivano, sa nama večeras je smrt. Dobro večer, Bucko. Otkud vi ovdje? Šta otkud je ovdje? Tražim nekog tu. Pridobio sam dojavu da treba da dođem po Bucka nekog što zeza sve naopako. Ne znam da li znaš ti, ali ima tu okolo neki. Ne znam, jeste pogledali u publici? A, ne. Da nije Bulić, a? Mogu bi da bude Bulić. On nije više Bucko, ali zeza sve. Baš mora Bucko neki da bude. Bucko. Ne pada na pamet nijedan. Možda nije Bulić, možda je Dulić. Možda je Dulić. Mora biti da je Dulić. Opusti se. Mi ga svi tražili. Opusti se, došao sam da najavim neki festival. Ajde, nema zezaš ovdje. Kakav festival? Ma stand-up komedije, ne pitaj me ništa. Počeo sam da, život ima bolji marketing i uvijek ja ispadnem seronja zbog njega, znaš. A ovako, moram ja da nešto, onda sam odabrao stand-up da ispričam svoju stranu priča. Samo pričate, nećete ništa da... Samo pričam, da, ali seđem rečima, to je... Dobro. Tako glupa fora naopako. A kad je taj festival? Taj festival je 19., 20. i 21. u Domu omladine u organizaciji standup.rs. Ti divni ljudi su mi dali šansu da eto kažem da nisam toliko loš. Ko što život priča su mogli da vas odbiju, da. Da, pa nema odbijanja tu. Da, dobro, i vi kao stanete i pričate fazone neki? Pa da, stojim tako ko ti ovdje na početku i pričam. Pa kako to izgleda? Dok ne pomiru ljudi pričam. Meni treba ova publika, oni stalno dolaze kod mene. A dobro, onaj tamo levi red možda ovdje. Nemojte, molim, znate kako, svi su mi dragi, mogu ih ovdje sve, stvarno. Oni su mi sve što imam. Oni me jedini slušaju. Ja pričam, svoju publiku ostavljam ovdje. Molim? Kažem, pričam, ja svoju publiku ostavljam. Tako je. Ako neko treba da se vodi, možete evo Baneta da povedete i tako. To je najviše što bih mogao da dam. Nemo mi pakao za to. Nemo ti pakao. Evo, iz smrti izvolite. Hvala. Dobro večer, baš mi je drago što vas vidim u ovolikom broju. Obično kad ja radim nema nikog živog. Znam šta vam je čudno, smrt priča srpski. Nedavno sam bio u Zagrebu, zamislite kako su oni čudili tek. Izvinjavam se što izgledam ovako malo neugledno, ispijeno. To je zbog onog idiota što je smislio da zlo nikad ne spava. A i mamuran sam, sinoć sam išao u kafanu sa mojim prijateljima, Rat, Glad, Kuga i ja. I napili smo se kao životinje, toliko da je Kuga počeo da viče, a i u zdravlje. A ja sam odgovarao sa živeli. Ali ne bi se toliko napili da Glad idiot nije rekao konobaru da odnese meze. I na kraju večer i Rat teo da se pobije s nekim momcima, ali naišao Nenad Čanak pa digo ruke Ratu. Osjetio gusto. E onda tako posle kafane uzmem, ustanem, vidim lep dan, ko stvoren da ga upropastiš nekom. Uzmem šahovsku tablu, kariranu košulju, rekao idem ja u park lepo da s penzionerima proverim šta se tamo dešava. To se zove vuk u jagnjećoj koži. Sedem na konja, odem u park, počnem da igram partiju u jednom trenutku, jedan od matorih onih što kibicuju kaže aha, ode konj. Rekao šta ode, vidiš da ga čuvam ovde s lovcem, ovde s kraljicom. Kaže ne, to idiote nosi ti pauk konja tamo, nisi ga vrpati. Ja šta ću dole, strčim, vidim onaj tamo upisuje iz parking servisa. Ja znam da sam konja parkirao na dobro mesto, nego se kreten premestio na zelenu površinu. Kaže, nemoj rođače da mi pišeš ništa, znaš ti ko sam ja? Kaže, ma moram. Znaš ko sam ja? Sam smrt. Kaže, znaš ti ko sam ja? Sam iz parking servisa. Šta ću jačije popustim. I onda sam morao ovde da dođem prevozom. Dođem do onog autobusa, uđem unutra, rekao, ja mislio ja sam smrt.
Kao što vidite, nos nemam, ali taj smrad sam osjetio. I čim sam ušao, svi pozeleneli od straha, svi mislili ko da komunalna policija ušla, čoveče, da? Jedna bakica odmah, evo, ustala s mjesta, ustupa mi mjesto, kaže, evo, sedite, zdrava sam, ne moram da sedim, evo, baš sa aerobika idem. Ne lupetaj, baba, sedi, nisam ovde poslovno, opusti se, samo da idem da se. I tako, teži putem sam došao do ovde, ali eto, isplatilo se. A isplatit će se još više kad sutra vidim naslove u novinama. Smrt nastupila kod Ivanovića. Hvala vam što ste me saslušali.